ime OTP banke. Poželim dobrodošlicu i da vam kažem da nam je drago što smo se okupili i što je, su tu među vama našim gostima danas u banci i naše kolege koje se bave različitim, koji imaju različite pozicije u banci, a gađaju ove teme o kojima ćemo danas razgovarati. Jedan od odgovora banaka na ovo jeste bila digitalna transformacija, kojom se mi bavimo poslednjim godinama i mi kao banka ili generalno bankarstvo, i ona nam jeste pomogla da donekle definišemo zapravo na koji način razvijamo svoje proizvode, kako se bavimo klijentima, kako komuniciramo sa njima, kako prikupljamo feedback i kreiramo njihovo iskustvo. Ali generalno poenta priče jeste ekosistem. Mislim da je to jako lepa reč koja je rekla Evica i to je negde ja kažem neki moj lični drive. Možda da vidimo da zapravo banke koje su ovde prisutne, jako veliki deo nekih testnih grounda, nije samo to što možda jeftinije u Srbiji se napravi, nego što zaista su jako lepi rezultati, neke nove inovativne ideje dolaze. I čitava taj, kako se zove, mindset koji postoje jako, jako lep. Praktično, ja sam gledao, jako puno toga se dešava, kao što svi vidimo, i dosta je bilo zamajca još u 2023. Znači, od nekih trendova koje su se postavili, i mi praktično možemo da vidimo da se većina tih trendova u stvari nastavlja i prenosi u ovu godinu, gde će biti dominantni. Bankarske usluge, odnosno proizvodi, kako ih mi znamo, postoje već stotinama, ako ne i hiljadama godina unazad, i pričamo praktično o neka tri proizvoda. To su krediti, depoziti i plaćanja. A sa druge strane, kada su nam podaci tu, kada smo sve integrisali i kada želimo da ih iskoristimo, dolazimo do izazova koji se dešavaju i koji su vezani za veštačku inteligenciju i konkretno, na primjer, za LLM modele koji su prosto jedan trend o kome smo svi čuli u posljednjih par meseci. Najvruća tema je vezana za GenAI i za LLM-ove, i tu je praktično pitanje, ako je model već istreniran, time kako mi postavljamo pitanja, znači sa onim promptovima, i plus, znači ako se u to ugrađuju i podaci koje mi imamo. Većina rešenja koja su sada na raspolaganju su takva da onda ti podaci praktično se prostiru i odlaze nekako u tamo, u taj LLM, i to je sad veliko pitanje. Znači, naše odgovornosti prema vlasnicima podataka, znači klijentima i tako dalje. Teško je to ostvariti, zato su regulatori u Evropi pokušali da urade i napravili su drugi, da kažem, zakon koji je ex ante. Znači, čak i ako ne uradiš nekom nešto loše svojim sistemom, a ne možeš da pokažeš unapred da si preduzeo sve korake koje treba da preuzmeš, ili posle neko post factum analizira da si ti preuzeo sve korake, možda budeš kažnjen. Ono što je jako bilo zanimljivo jeste što smo dobili jedan kompletan osvrt na nove trendove u fintechu i što smo imali jedan dubinski osvrt na nove use case-eve upravo u LLM svetu, koji su jako zanimljivi i koji imaju jako veliki potencijal da donesu novu vrednost korisnicima. Da li je AI novi new electricity? Ne, mislim da je, možda jeste, može da bude nešto što nekako internet diže na sledeći nivo, a mislim da je uticaj interneta već dovoljno svima poznat i jasan. Jedno je ono što korisnici rade, a drugo je ono što rade programeri. Komuniciraju sa mašinom i da dobiju nešto što žele od nje. Zoran Ćupalo iz OTP banke. Konkretno pitanje je sad, koji bi za vas bio ispravan put za banku kada želi da implementira veštačku inteligenciju u neki od procesa? U svakoj korporaciji, u svakom biznisu, gde oni sad postoji push i hoće nešto da implementiraju, ali niti ovi koji se bave AI-om mogu potpuno da razumeju šta tačno vi imate i u kakvom je to stanju i kakvi su podaci, niti obično ljudi iz kompanije koji imaju domensko znanje teško mogu da nekako da shvate neke osnovne koncepte AI-a pa da dobije ideje. Ja ne volim da odvajam ljude i tehnologiju danas. Okay. Nešto to nekako ide zajedno. Možda da ilustrujem primjerom ovo što sam ranije spomenuo, taj neki produkt koji smo počeli 17. 18. On je prošao kroz
bukvalno smo prošli kroz patnju, ono, nemamo tehnologiju, radimo na rashodanim serverima, pa nemamo ljude, pa imamo ljude i dalje nemamo tehnologiju, odu ljudi, pa imamo tehnologiju, super, a nemamo ljude. Onaj ko počinje danas, ako ima neko ko se brine za budžet, odma i jedno i drugo, sad. Ono što sam čula i što me onako prilično fasciniralo jeste da Singapur uvodi školovanje do kraja života. Lifelong, da. Da, znači ti ćeš morati praktično na 30, 40, 50, znači sve vreme imaš neku edukaciju, nema više, ono, završio sam faks ili šta god i to je to. Sistem na kome sada radimo bio uslovno rečeno monolitni sistem, modularan ali prilično monolitan sa izuzetno malim brojem integracija koje su uglavnom bile onako jedan na jedan sa nekim kompanijama, file based, database based i tako dalje, da bi danas došli do toga da imamo kolege koje razvijaju pipeline na Azure Data Factory-u, da imamo ljude koji rade u Pythonu, da imamo ljude koji sami umeju da naprave izveštaje u Power BI-u, da imamo moderne neke alate za business process modeling, za database, za sve ostalo. Edukacija, AI, napredni algoritmi, sve to može, mislim, naravno, ako ja, na primjer, to i dosta puta koristim samo kao ako vidim da, recimo, da neće biti prilike za neki stvarno dobar projekat, onda, što sam im pominjao sada, da onda to vreme koje imam na raspolaganju koristim da bi pričao konkretno o podacijama, što se kaže taj data preprocessing, na koji se neko ovako dosta sad zaboravilo, a opet sada se ne lažemo, LLM je neko eksplodirao pojih posljednjih, to je ChatGPT, posljednjih tu 2-3 godine, to je godinu, dve dana i onda sad je koda ovaj, da kažemo, adresiranje tabularnih podataka koda ne postoji. Na današnjoj konferenciji smo imali prilike da čujemo mnogo o novim tehnologijama i da čujemo zaista puno eksperata u ovom domenu. Mi smo banka koja želimo da idemo u tom pravcu i upravo organizovanje ove konferencije ide u skladu sa tim. Ova transformacija nam donosi osnaživanje pojedinaca koji imaju priliku da sami definišu najbolji način za realizaciju cilja i imaju spremnost da ponesu odgovornost te prilike i da uče na svojim greškama. Talenti, odnosno ljudi, odnosno vi, ćete biti ti koji će nositi sve izazove transformacije sutra. Ono što želimo je da za to budemo spremni zajedno. Sada, kada smo startovali sa novim načinom rada, mi izbacujemo u proseku preko 90 novih funkcionalnosti na godišnjem nivou, što je ogroman skok i to zapravo pokazuje koliko smo fokusirani na klijenta, koliko ih zapravo slušamo i koliko brzo isporučujemo ono što oni ono što oni traže. Danas kad se priča toliko i o veštačkoj inteligenciji, o RPA-u i o svemu tome, ja stvarno želim da se vratimo nazad da kažemo da ta tehnologija postoji jako, jako dugo. I da primjena te tehnologije u stvari nešto što je danas naš fokus. AI je samo tehnologija, mislim, evo, Milen i ja se bavimo AI-em, ali evo, pričamo da je to tehnološki. Tako da način koji ćemo da upotrebimo je isto pitanje i ne znam, za bilo šta drugo ako pričamo o tehnologiji. Tako da ta neka ista pravila ići će u ovom smeru. Ja bih te pre tu otvorio pitanje više privatnosti i tačnosti toga. Definitivno, zaključak je da je tehnologija sazrela, zaključak je da se tehnologija sve više koristi, zaključak je da su i banke i IT kompanije na višem nivou nego što su to bile ranije, zaključak je da nas vendori i veliki igrači sa kojima mi sarađujemo u svemu ovome jako mnogo guraju u svemu tome. Pre svega hvala svim govornicima koji su izdvojili vreme i koji su bili voljni da vrlo otvoreno razgovaraju o tome šta radimo dobro, šta možemo da radimo mnogo bolje i koje nas tek borbe još čekaju. Hvala vama učesnicima i kolegama iz banke koji su učesnici, ali i našim učesnicima i gostima iz raznih start-upova drugih kompanija. Drago nam je da smo imali priliku da vas ugostimo.